Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Poštovani gledalci, dobrodošli na naše 171. druženje. U ovoj emisiji o fraktalnom crtanju, prirodnoj kozmetici, a uživat ćemo i uz dobru muziku. Pogledajte ko su moji i vaši gosti. Vreme je za novi ritam. Gledate Ritam grada. Zapevajmo, zaigrajmo. Fraktalno crtanje. Vrati se opet meni kao ti. Prirodom do zdravlja. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Neprevaziđeni stil za svaku priliku. 022-316-1111. Budite sigurni da ste kupili najbolje. Rezano i saksijsko cveće za sve prilike. Kućna dostava gratis. Da vaše voljeno biće zablista od sreće, darujte mu sa stilom najlepše cveće. Butik Nenikul. Nenikul. Muška, ženska i dečija garderoba po najpovoljnijim cenama. Samo kod nas možete naći Agres brand. Kupite kvalitetnu garderobu po pristupačnim cenama. Butik Nenikul. Stara Pazova. Salon lepote Mimi. Svečane i modne frizure. Nega kose botoksom. Trajno ispravljanje kose. Profesionalno šminkanje. Za sve vaše najvažnije trenutke. Nadogradnja i izlivanje noktiju. Privremene tetovaže. Probajte najnoviji hit. Šišanje svećom. Najbolja nega suve i oštećene kose. Salon lepote Mimi. Ćirila i Metodija 26 310 052 i 06 382 11594. Budite lepi i negovani. Vaš salon lepote Mimi. Gledajte emisiju U ritmu Pazove, ja sam Bora Drljača, veliki pozdrav, živeli! Poštovani gledalci, druženje počinjemo muzikom. Dragan Lazić, moj vaš gost, dobro mi došao. Dobar dan, bolje vas našao. Ti voliš sa Pazovčanima i sa našom televizijom da se družiš. Kako ne, ovo mi je drugi put, hvala. Ja se nadam da ćemo se i dalje družiti. Hoćemo, Dragane, naravno. Reci mi, jesi planirao neka pesma, tvoja autorska? Dosta tvojih kolega praktikuje da snimi jednu svoju pesmu. Tako je. I spot, vrlo bitno. Planirao sam ove godine da se prijavim na takmičenje Zvezde Granda. Međutim, bio sam pre dve godine i spao sam. E sad, ove godine sam nisam bio tako iskusan, sad napredujem. I hteo sam se prijaviti. Međutim, prošle su audicije, nisam, zato što sam imao saobraćajnu nezgodu. I tako da... To je bio petak, šabac, audicija, ja sam utorak imao nezgodu i tako da nisam. E sad, ne znam, verovatno ću snimiti nešto dobro, za ovu godinu. Pa, oporavio si se, dobro je sve. Sam, skoro dva mjeseca sam se oporavljao i sad je super. Dobro, pa su oni znali da si ti Lazić, kako su mogli da kažu da nisi dobar kad Lazić i dobro pevaju? Pa, zato što ja nisam ranije pevao, ja sam počeo pre tri godine i tad sam se prijavio, ja sam ušao u takmičenje, ali sam ispao zato što nisam bio iskusan toliko. Sad vremenom sam popravio sam se normalno. Dobro. Sad je to druga priča. Tata svira, vas dvojica pevate. Tata svira, mama ne. Sasvim dovoljno. Mislim da je dovoljno, to je. Ako gledalce podsjećaš na nekoga, podsjećaš na svog starijeg brata, Darka. Darko lepo napreduje, ima lepu muzičku karijeru. Super napreduje. Postigao je baš dosta. Darko i Zvezda Granda. Tako je, pobednik. Da, 2009. nisam sad siguran, a mislim da jeste pobednik i baš dobro uspeo. Jel se planirao neki duet, da ste vas dvojica zamišljali? Ja se nadam. Bilo bi lepo da se bilo bi lepo, s tim što bi ja onda isplivao malo višlje. Mislim da bi to bilo okej. Zanimljivo.
Zanimljivo. Misliš da sada plivaš, ali ne? Ne toliko, pa ne toliko, ali bar malo. Dobro, radiš, radi se, ima posla. Tako je. Slavlje su sad i lepo vreme, pa se... Tako je. Slave, rođendani, punoletstva, svadbe. Sad je otoplilo, splavovi se otvorili. Aleksandar Nemanja i ti po potrebi. Tako je. I imamo još jednog bubnjara i koleginicu, zavisi po potrebi šta ljudi zahtevaju. Tako da. Ima nas, uglavnom nas ide pet, ali po zahtevu sve se peva i svira, repertoar. Uglavnom narodnjaci, međutim radimo i zabavnjake, novitete i to radimo. Ali uglavnom narod. Da mi pozovemo Aleksandra i Nemanju da nam se pridruže, pa da mi lepo zapevamo. Može, naravno. Opet me isti snovi muče, opet sanjam te, ma isto danas, isto juče, znam i sutra će. Ja posle tebe nemam život i nemam te da traži spas. Ja dišem, al ne kuca srce, sve umrlo je posle nas. I tako dođeš mi u san, da ti još jednom ispričam, kako me boliš svaki dan, da još se vinom trujem, kad god ti ime čujem, a ti za ruku držiš me i kažeš da će proći sve. Gledam u oči najlepše, plačem, ali još se trudim, samo da ne poludim, i tad se u suzama budim. I tako dođeš mi u san, još jednom ispričam, kako me boliš svaki dan, da još se vino trujem, kad god ti ime čujem, a ti za ruku držiš me i kažeš da će proći sve. Gledam u oči najlepše, plačem, ali još se trudim, samo da ne poludim, i tad se u suzama budim. Tebi je život zabava, tebi se noću ne spava, ti imaš nekog tako čujem, zato ludujem. Tebi je život zabava, tebi se noću ne spava, ti imaš nekog tako čujem, zato ludujem. Oh, aj, zato ludujem. Oh, aj, zato bolujem. Crna golubice, platina će sljubilice, zbog te ljubomore, ja imam noćne more. Crna golubice, platina će sljubilice, zbog te ljubomore, ja imam noćne more. Ti noćas ljubilice, zbog te ljubomore, ja imam noćne more. Crna golubice, ti noćas ljubilice, zbog te ljubomore, ja imam noćne more. Svakako sam pijan ja, mnoga teže su od olova.
sakrio, svako već odavno zna da si moja bolest jedina. Zašto to ne srećiš, jer ti se ne lečiš, još te sanjam, još me misli vuku, kako prsten stavljam ti na ruku. Predavno u belo obučena, još te sanjam, a tuđa si žena. Još te sanjam, još me misli vuku, kako prsten stavljam ti na ruku. Predavno u belo obučena, još te sanjam, a tuđa si žena. Još te sanjam, još me misli vuku, kako prsten stavljam ti na ruku. Preda mnom u velo obučena, još te sanjam, a tuđa si žena. Još te sanjam, a tuđa si žena. Uglavnom je to repertoar sa malo starijim pesmama. Uglavnom, ti inače voliš te starije pesme, tako pevaš, je, tako vraćaš ih ima, iz zaborava. Ova od Peđe Medenice, to je već novitet. Otprilike ima možda godinu dana pesmica i hit je, i to se sluša. To se sluša. A inače... Lepo pevaš, mislim, da. Lepo te je slušati. Hvala. Obzirom da samo nekoliko godina, je li to u krvi malo? Pa, Lazići imaju geni su čudo, što bi ljudi rekli. Imamo sa tatine strane deda, pradeda, oni su svi bili muzičari. Tako da smo mi nasledili to od njih. U familiji i sa mamine strane isto imamo muzičare, tako da... Kako bi pesmu voleo da snimiš? Dvojku ili nešto malo brže da budeš u trendu? Ili? Ne bi dvojku, nekako ja imam 21 godinu i nekako nisam sad da snimam dvojku. Možda neka rumba, to bi više voleo. Možda će tako nešto biti. Samo pevaš ili imaš malo afinitete prema pisanju, komponovanju ili ne, samo? Ne, samo pevam. Samo pesma. I ovo ne radim dugo, 3 godine tek. Možda kasnije nešto i bude, ali za sad samo pevanje. Je li neko od ovih iz Granda Pinka imao prilike da te čuje pa da kaže da im se to pada to što ti je, i kako ti pevaš? Bilo je kod Darka na nastupu. Sam otpevao njegove pesme i njegove kolege, naravno Zvezde Granda, bili su baš zadovoljni mojim glasom. Baš su bili zadovoljni. Kada pevaš negdje na slavi neku Darkovu pesmu, a oni ne znaju da Darko nije tu, jel ustaš da ga malo imitiraš? Imao sam neka žena, starija žena, u Holandiji bilo gostovanje i 8. mart smo radili i žena možda ima nekih 50 godina, prilazi i kaže mi pa baš si lep, ali nešto si mi malo si mi smršao dosta. Ja rekao, pa verovatno ste me pomešali s nekim. Kaže, pa Darko, šta da te mešam bre, pa ti si bre. Ja rekao, ne, ja sam Dragan, ja sam njegov brat. I žena uporno ubeđuje mene da sam ja Darko. Ne veruje mi. Tako da, eto, nekom baš ličimo dosta, a nekom opet malo. Slično i pevate. Kako za koga? Nekom da, nekom ne. Ali imamo sličnu boju glasa. Slično nije isto, ali slično. Obožavateljke prilaze, da. Imaju muzičke želje. Kako ne. Dobro, a za ostale članove benda? Pa onda se oni ljute. Što al samo šta, tebi prilaze? A šta da radim? Meni mora da naruči pesmu. Ti si na prvoj liniji fronta. Tako je. Dragane, hvala lepo što si bio moj gost. Hvala prijatelji, vaše emisije vas puno pozdravljaju. Hvala su trojicu. Snimi novu pesmu, spot. I dođi da se opet lepo družimo. Važi, hvala. Oprosti što živim ko nesrećni ljudi, što ljubavi prave uvek gube lako, a za sve su krive te godine lude. Moj život sa tobom ne zamišlja tako, a za sve su krive te godine lude. Moj život sa tobom ne zamišlja tako.
razmišlja tako. Još te volim, kako da ti javim ulicu i broj, nekada sam znao. O, kako sam mogao sve da zaboravim, najveću sam ljubav nekom drugom dao. O, kako sam mogao sve da zaboravim, najveću sam ljubav nekom drugom dao. Još te volim, kako da ti javim ulicu i broj, nekada sam znao. Kako sam mogao sve da zaboravim, najveću sam ljubav nekom drugom dao. O, kako sam mogao sve da zaboravim, najveću sam ljubav nekom drugom dao. Sve ja da razumem, ja si mlada da se brinu tvoji. Mogao sam samo ja da zbog tebe umrem, jer od mene luđi ne postoji. Jer od mene luđi ne postoji. Ma hajde idi drugome, ja imam svoje drugove. Noću lutaću, drugoj srce ukrašću, opet iz mrtvih ustaću. Ma hajde idi drugome, ja imam svoje drugove. Noću lutaću, drugoj srce ukrašću, opet iz mrtvih ustaću. Hajde idi drugome, ja imam svoje drugove. Noću lutaću, drugoj srce ukrašu, opet iz mrtvih ustaću. Pa hajde idi drugome, ja imam svoje drugove. Noću lutaću, drugoj srce ukrašu, opet iz mrtvih ustaću, opet iz mrtvih ustaću. Kuda se meni vratila, kao krčma loše vino ljubav mi podvalila. A ja kao da te ne znam, kao da ti dugujem, puštam te u život svoj i tvoje laži kupujem. Dođeš samo kada teško ti je, odavno ti ništa sve to nije, suzu bi mi iz oka ugrala. Nemam snagi da ti kažem idi, da me ne voliš i slep to vidi, ti me nikad i nisi volela. Dođeš samo kada teško ti je, odavno
ukrala. Nemo snage da ti kažem idi, da me ne voliš i slep to vidi, ti me nikad i nisi volela. Gledate emisiju U ritmu Pazove, ja sam Doris, uživajte. Poštovani gledalci, nastavljamo dalje naše druženje. Moja je vaša gošća Spomenka Divljan, pre svega pedagog i psiholog i predsednik Centra za neformalno obrazovanje Drugi korak iz Inđije. Dobro mi došli. Bolje vas našla kao i svaki put kada sam s vama u društvu. Mi da se ponovo vidimo i da pričamo o zanimljivim temama. Pre svega akcenat ćemo staviti na fraktalno crtanje. Evo ovdje ste mi to i doneli. I Harmony program. Hoćemo prvo o fraktalnom crtanju da nam kažete šta sve ovdje imamo. Da. Nešto sam ja mogao da nacrtam pa da... Ja bih voljela, ja sam čak planirala da dok ja malo objašnjam te crteže, da vi nacrtate jedan crtež. Hoćete li? Hoću. Tako da će odmah svi da znaju kako se to radi. Jer ne radi se obično. Radi se po posebnoj proceduri ili uz određena pravila. Znači treba nam jedan papir A4. Dobro. Ili imate vi kod sebe? Imam. Pripremila sam. Znači papir A4 za vas. I znači jedna da ja nešto crtam. Olovka. Dobro, evo, i pazite sada kako idu pravila. Dobro, da kažete. Znači, treba na ovom papiru koji je dakle potpuno prazan, vodoravno položen, da nacrtate što više različitih linija u svim pravcima, tako da popunite 2/3 papira. To je pravilo broj 1. Pravilo broj 2 jeste da to sve radite minut, ali zatvorenih očiju. Tako da ćemo zamoliti režiju da kažu kada je prošao minut, onog časa kad vi počnete, a ja mogu za to vrijeme malo objašnjavati zašto baš linija i šta se radi kasnije sa tom linijom. Dakle, Branko će staviti olovku na sredinu papira i kada ja kažem sad, krenut će da crta jedan minut u neprekidnoj liniji. Znači, linija ne može da bude isprekidana, nego sve vrste linija koje poznajete, ali bez podizanja olovke. I da nastojite da to bude nekim srednjim tempom, znači ni prebrzo, ni jako lagano, znači srednjim tempom i nastojite da popunite 2/3 papira. Može? Jeste spremni? Spremno, ovo se ništa nismo dogovarali, ali dobro. Da, još bolje. Dobro. Jer na ovaj način upravo smo se upoznali kako se crta naš prvi fraktal i kako se pravi ta kontura. Dakle, da li može Branko da krene? I sad neka gleda minut koliko... Obavezno žmurite, obavezno. Dakle da. Dobro. Fraktalni crtež se radi žmureći. Dobro. I sada neka nam neko kaže kad istekne taj minut, tada tog momenta vi završavate. Može? Dobro. A vi uđe vremenu dok ja crtam, ja vi pričate. Ja ću da objasnim, tako je. Tako je. Dakle, ovako se crta fraktal. A šta jeste fraktal? Jeste jedan odraz naše ličnosti u celini, bar što se tiče fraktala koje koristimo kao deo art terapije. Art terapija stigao na metod iz Rusije, klinički psiholog i psihoterapeut Tanzilija Polujahtova osmislila pre 20 godina i to na osnovu čega, zašto ima opšte naziv fraktal. Zato što je fraktal nešto što je prisutno svuda oko nas i na prvi pogled predstavlja neki haos. Kada mi sad vidimo Brankove linije, možda će u prvi čas da nam izgleda kao nešto vrlo haotično. Inače ja nisam haotičan. Da, možda bude da deluje kao haotično ili neki haos. Međutim, što je fraktal? Fraktal kaže svuda je ta forma oko nas i u svakoj toj formi nalazimo neku zakonitost, neku pravilnost i neki red. Fraktal u ovom smislu, kako ga mi danas predstavljamo i kako ga poimamo kao art terapija, jeste jedna mogućnost da saznamo osobi koja to radi. Gotovo? Evo ga. Gotovo. Da. Evo Branko, prvi fraktal. Sad je zadatak, kada smo nacrtali ovako nešto, jel, to je takozvana kontura, prvi crtež, da sve zatvorene linije koje su ostale zatvorene, da ih povežemo. Tako da, Branko, povežite sada gde god ima otvorena linija, povežemo linije i time smo dobili polja. Sledeći naš korak, sada da imamo vremena i da Branko je došao na radionicu crtanja fraktala, onda bi imao zadatak da ta polja oboji bojicama, drvenim bojicama i to na način da bira boje žmureći. I to je vrlo interesantno.
pitaju se odrasli zašto, deca u tome uživaju. Žmureći uvijek donosi neku posebnost, jel tako, i neku malo magičnost na život. Zašto žmureći, a s druge strane metod je vrlo ozbiljna terapija? Zato što receptori na našim šakama tako reaguju da osete vibraciju boje. Znači, cela priča ova zasniva se, rekoh na početku, da je energetski crtež u pitanju i da je priča stigla iz, da kažem, ozbiljnih nauka, između ostalog vibracijske medicine i kvantne fizike. I sad kad ste pomenuli Harmony program, baš će u okviru Harmony programa biti jedan od seminara Fraktal i Teslin talas. Dakle, ljudi se na jedan vrlo ozbiljan način bave ovim što na prvi pogled izgleda šareno i zanimljivo. Rekao smo linije i boje. Linija daje tok našim mislima, zato je važno da linije budu svih pravaca i da budu vrlo različite. Što znači da pravimo valovite linije, špicaste linije, jel, oštre, da pravimo ravne, svaka od njih ima neko značenje. Takve su nam i misli. Ako imamo takozvanu oštru ili špicastu liniju, to znači da smo negde usmereni na neke konflikte. Ako imamo valovitu liniju, na razrešenje toga. I onda, naravno, kada hoćemo da pogledamo prvi crtež i da vidimo šta bi on mogao da znači, onda gledamo koje sve tu najviše dominiraju linije. Koliko čovjek je zauzeo prostora na svom crtežu, znači koliko zauzima prostor u svom životu. Kada bojimo, onda gledamo koliko nijansi smo žmireći izvukli i onda gledamo ono što je jedna od pravilnosti u fraktalnom crtežu, koliko boja i nijansi na crtežu, toliko boja i nijansi u našem životu. S druge strane, dakle, kao što linija usmerava naše misli, tako boja govori o usklađenosti, o skladu u određenim poljima u našem životu. Znači, ovdje vidimo da je fraktalni crtež sastavljen od puno malih polja i to su polja nekog našeg života, jel tako, i to je jedna celina. Kakve boje, tu ima posebna, da kažem, deo znanja o fraktalnom crtežu i način kako se crta, da svaka boja ima svoje značenje i da mi negde nesvesno birajući boje, biramo one boje koje su nam potrebne da bismo učinili jedan sklad i balans u celokupnom našem funkcionisanju. Što, da zaokružim sad ovo što sam rekla, fraktalni crtež jeste informacija o nama, o našoj ličnosti u celini i mi, zahvaljujući crtanju fraktala, možemo dobiti tu informaciju, ali ono što je bolja vest u svemu tome jeste da crtajući takozvane dijagnostičke fraktale, mi radimo korekciju, mi ispravljamo i dovodimo one aspekte našeg života koji su bili u neskladu, dovodimo ih u harmoniju. I evo na ovom mestu dođo smo do pojma harmonija, pa onda ima ceo program koji se bavi na taj način odnosom prema čoveku da daje priliku da svako baveći se određenim tehnikama ličnog razvoja može svoj život dovesti u jedan sklad, u jednu harmoniju. Znači, tehnika crtanja fraktala je jedan od programa koji se može dobiti u harmoniji programu koje se, kao i prethodnih niz godina, dešava na ostrvu Pašman kraj Zadra, gde je neka 3 mjeseca se dešava program, dakle, realizuje za mnoge ljude koji dolaze sa različitih kontinenata. I ove godine moja koleginica iz organizacije i ja vodimo seminar za sve zainteresovane na Pašmanu pod nazivom Dodir sopstvenosti, gdje ćemo sigurno primjenjivati znanje i crtanje fraktala. Starosna granica od 6 godina, tako stariji od 6 godina? Tako je. Mnogo je u okviru zvanične psihologije i eksperimentisano, autorka samog metoda je dosta radila u smislu da se vidi i malo da imate naučne podloge i tako dalje. Negde po onome, po pravilima kako se crta fraktalni crtež, negde su deca tek iznad 6. godine u stanju da ga korektno ne crtaju i tu su negde i snižava se kriterijum i kako se crta, nije tako striktno kao za odrasle. Međutim, fraktalni crtež se pokazao tamo gde je rađeno na taj način da se sagledava pozitivne posledice,
u primjeni za mnogo, mnogo šta. Od nekih problema koje deca imaju, na primjer kao što je trema, fobija i slične neke neuravnoteženosti u dečjem životu, ali isto tako i za pospešivanje onih potencijala koje dete nosi kao svoj kapacitet da bi ga dalje razvio. Tako da možda posluži jako dobro i u profesionalnoj orijentaciji, jel, ko ume i ko zna da čita fraktalni crtež, a za odrasle je također to jedna vrlo inspirativna tehnika na razne načine. Osim ovih takozvanih ciklusa crtanja fraktala, postoji tu pravilo da se fraktali crtaju u ciklusu od 21 fraktal. Nije slučajno, jer mi znamo kako su, ko prati numerologiju, uopšte značaj brojeva, postavljanje svih tih odnosa oko nas, u svetu, u kosmosu, 3 puta 7 je 21, a taj ciklus je potrebno, znači 21 fraktalni crtež, završiti za 42 dana. Uvijek se negdje vraćam u te neke brojeve kojima smo okruženi, ima dosta znanja, običaja, pokazatelja da su ti brojevi značajni. U zvaničnoj psihologiji, da tako kažem, 21 ima značenje u smislu da se napravi promjena u našem funkcionisanju, u smislu da nam je potrebno 21 dan da steknemo neku naviku, jel? Ili da se od nečega odviknemo i da bi na to mesto došla neka druga navika, neka druga naša aktivnost, da bi nervni sistem je prepoznao i apsorbovao, onda je potrebno 21 dan. Psiholog ste i pedagog u predškolskoj ustanovi u Banovcima. Moram da vas pitam, deca su nam sve više pred kompjuterom i pred televizorom, sve manje se igraju, ne igraju se kao što smo se mi to nekada igrali i ne moraju, ali sve više su za kompjuterom i televizorom. Tako, to je veliki problem, to je u stvari najviše izazov za same roditelje, ali ne samo za roditelje, nego i za vaspitače i za predškolske ustanove i za škole. I to je zapravo jedna generacija... O mobilnim telefonima da ne pričamo. Tako i da ne govorimo, da. Onoliko koliko govorimo o značaju komunikacije, toliko sad imamo problem što više komunikacija se ne realizuje time što se gledamo oči u oči, time što imamo potpun kontakt, time što se aktivno slušamo, nego su to mladi koji drže telefon i rade paralelno dve radnje. To zaista ima i tek ćemo sagledavati te posljedice kada ove naše generacije malih, ovih naših mališana iz vrtića postanu odrasli ljudi, šta to sve donosi u život njihov i u život okruženja i na kraju krajeva i našeg društva. Vaš savjet? Moj savjet je da deca koriste svaki trenutak, odnosno da roditelji vode decu napolje, da se deca igraju klasičnih tradicionalnih igara, da ih vode u društvo vršnjaka, ne u zatvorene prostore. U prirodu? U prirodu, tako je, da se deca penju po drveću, da deca jure, da gackaju barice, znači prosto da se setimo šta je to što je u našem okruženju, ono što je izvorno, autentično, prirodno, što je u naše, u živote roditelja unelo radost i razvoj. Vaš centar se nalazi u Inđiji. Da, imamo savjetovalište u Inđiji. Gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu, internet stranicu i da se, ukoliko je potrebno, informišu o svemu. Tako je. Kada su radionice, da li možemo da saznamo, da li se preko i leta radi? Da, radionice, imat ćemo pauzicu jednu dok smo u okviru Harmony programa učestvujemo. Evo sad posljedna, kažem, u sezoni je radionica u dečjem odjeljenju biblioteke u Novoj Pazovi, gde radimo drugu radionicu crtanja fraktala, gde su nam bili prošle nedelje prisutni i roditelji, i stručnjaci, i deca. Radi se taj zajednički program, ili tako? Tako je, tako je. Hvala lepo što ste bili moja gošća. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Svi koji su zainteresovani mogu da vam se jave, i roditelji i deca, i da zajedno uče i jedno drugom prenose svoje znanje. Tako je, tako je. To je jako važno. Hvala lepo. Hvala i vama. Ja sam Ksenija Valavan-Jovanović. Ja sam uhvatila pravi ritam. Verujem da ste i vi. Zato svi redovno gledamo emisiju U ritmu Pazove. Milica Krasmanović, poštovani gledalci, novo ime PGP RTS-a, dobro mi došli. Dobar dan i bolje vas našla. Snimili ste vaš prvi CD, kao mala ste počeli da pevate, ali nekako od 2011. kreće vaš muzički pohod. Tako je, još od malih nogu ja pevam, bavim se muzikom, nekako je muzika od kako sam se rodila meni u krvi, ali
2011. prvi put učestvujem na festivalu zabavne muzike i tako odatle to kreće nešto malo ozbiljnije da se radi na putu tom polju muzike. Ali kasnije, 2012. ponovo festival zabavne muzike, 2013. festival narodne muzike i od tada kreće snimanje albuma i mog prvog CD-a. Tako je, 9 pesama. Tako je. Evo da pomenemo autore koje sve radio, malo ste i vi učestvovali u pisanju. I tako je, 9 novih pesama o izdanju PGP RTS-a. Album je izašao pre par dana. 9 novih pesama, kao što smo rekli. Šaban Šaolić je radio 3 pesme. Duetsku pesmu smo zajedno snimili. Snežana Đurišić prateće vokale. Oni su mi i producirali album. Tako da, eto, i ovim putem se zahvaljujem pre svega njima, Borko Radivojević, aranžmane, da pomenem Hasan Dudić, Dragan Mlavski, Željko Stanković i Raša Dobanović, nadam se da nisam nikog zaboravila. Hasanov sin, ili tako i njega smo pominjali. Da, Miki Dudić. Miki Dudić. Kako je bilo sarađivati sa Šabanom? Na šta je insistirao? Da li pevate kao što ste i prepevali ili je Šaban rekao da bi to nešto trebalo nešto malo da se promeni? U interpretaciji? Pa, otprilike, ja sam to otpevala onako kako ja i pevam, ali naravno pomogao mi je dosta, on je kao muzički producent svo vreme bio u studiju kada smo radili pesme i pomogao mi je dosta da to se to otpeva onako na pravi način. Otkuda ideja da se sa Šabanom snimi duet? Pa, to mi je bila želja, ja zaista volim i cenim rad gospodina Šabana Šaolića i radili smo zajedno u inostranstvu. I bila mi je želja da, ako snimim duetsku pesmu, da to bude Šaban Šaolić. I on je na moje veliko zadovoljstvo prihvatio da snimi duetsku pesmu. Druga pesma na CD-u vrati se opet meni. Tako da ja se nadam da će lepo prihvatiti publika. Malo me potičete na njegovu Gordanu i na njegovu drugu čerku koja isto peva, tako Ildu. Plavušice, Ildu. Jeste, to mi vi kao kaži. Da ste deo porodice Šaolić. Pa oni su me zaista, ja ovim putem ih pozdravljam puno, i Gocu, i Ildu, i Mihajle, i Šabana, i Sanelu. To je divna porodica koja mi je zaista, kao da sam im rod, pomogla kada se ovo snimao album i duetska pesma kad se radila, tako da su zaista mi puno pomogli. Dolazite iz Bajine Bašte, je li dalje živite tamo ili ste i u Beogradu? Rođena sam u Bajinoj Bašti, tamo sam odrasla, a živim u Beogradu. Radite, eto, pomenuli ste da radite sa Šabanom tezge, popularne ili tako, i slavlja. Peva se, tako reći, po ceo dan. Lepo je kada gledalci, a i ja, vidim da ste mikrofon opmotali da li domaćim ili stranim novcem, ali teško se sve to zarađuje. Mislim, ovako nama izgleda lepo, ali treba da se peva i da se poznaje repertoar. Naravno. I ovaj posao, kao i svaki drugi, nije baš sve lako, naravno, ni stajati 24 sata, ni pevati. Ali ljubav pobeđuje. Ako nešto volite i želite da uspete u tome, onda ništa nije teško. Kako rešavate problem sa raspoloženim gostima? Pa kao, samo da ostanu raspoloženi. Oni samo gledaju vas i slušaju vas. Tako je. Zaista dugo radim i nikada nisam imala probleme sa gostima. Uvek odlaze kući zatvor. Ja i on. Gledam vas, vaša pojavljivanja na televiziji, često se pojavljujete, naravno. Jel smatrate da ste previše skromni? Vaše koleginice nisu toliko skromne kao vi? Pa, svi mi kažu, moraš da se menjaš, mnogo si skromna, mnogo si tiha, to ne valja. Ali ja mislim da, kao što smo rekli malo pre, tiha voda breg roni i možda je ovaj put moj malo teži, zato što ja to sve idem onako kulturnije, što bi se reklo, ali mislim da treba i ovakvih pevača. Mislim, sad svi počeli smo da ličimo svi jedni na druge, kopiramo jedni druge. Ako je ova buka ovako, ja ću sutra ovako. Mislim da budemo onakvi kakvi zaista jesmo. Ne mogu da se foliram da sam nešto drugo kad nisam. Ja sam ovakva kakva jesam i mislim da tako treba da se predstavim ljudima. Jeste ovako zamišljali estradu? Je li ovako estrada izgleda ili baš i ne? Pa, estrada je čudna.
ali mislim da... Hoćete li uspjeti da se prilagodite situaciji? Mislim da hoću. Nećete se menjati jer zarad... Ne. Estrade? Ne, ne, neću. Nema vas nešto ni u žutoj štampi, ne čitamo ništa... Ružno. Ružno ni vama. Niste nešto zanimljivi pisanoj štampi? Pa verovatno nisam, jer... Pisani medij. Danas je zaista, kada je nešto normalno, nešto... Ko će da obrati pažnju na nešto normalno. A čim je nešto nenormalno, svi obrate pažnju. Ali ja sam ipak za ono normalno i da će to vremenom, kad tad, mislim da su se ljudi uželili da čuju neku normalnu pesmu. Malo je danas pesama koje imaju dobar tekst, koje ostaju da traju, ali vratili smo se, u današnje vreme se pevaju pesme Snežane Đurišić, Šabana Šaolića, Ane Bekute, sve mi to, vratili smo se, jer danas retko ko je snimio neku pesmu, da, možemo reći, ima naravno, ali da je ostala par godina sad da se sluša, slabo. Traju po 2-3 mjeseca i ono odlaze u zaborav. Jel možemo neki da vas slušamo, gledamo, ili imate neke angažmane u nekim restoranima ili samo radite slavlje? Imaju restoranima, ali ovo leto pretežno su privatne zabave, inostranstvo i u zemlji. Promocija novih pesama, sada je krenula. Da, za sada je samo promocija, ili tako, sada se radi promocija. Recite mi, je se bolje zarađuje u inostranstvu kada radite? Jeste da je mukotrpno i put i pesma i sve, ali može pristojno da se zaradi? Pa može. Jel možete da živite od vašeg rada? Pa naravno, naravno, može da se živi. Sad, da li se bolje zarađuje u inostranstvu? Nažalost, bolje se zarađuje, ali dobro, mislim... I ovdje se može lepo da zaradi. Očekuju nas i snimanje spota, ali tako za dve pesme? Tako je, za dve pesme sigurno, možda i treću budemo radili i tako da već u sljedećoj nedjelji polako pripremamo da radimo spotove. Milice, hvala lepo što ste bili moja gošća. Hvala i vama. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju, želim vam puno uspeha. Hvala. Hvala. Vi ćete meni pokloniti vaš novi CD. Naravno, naravno. Dužujem uz vaše pesme koje ćemo moći da slušamo i na našem radijskom i na televizijskom programu. Kada snimite nove spotove, dođite mi pa da malo prezentujemo gledalcima. Naravno, hvala vam puno na pozivu, pozdrav na sve gledalce i eto, to je to. Hvala lepo. Hvala. Ja sam Predrag Vuković Peđolino. Pozdravljam sve gledalce, pogotovo one najmlađe. I gledajte emisiju U ritmu Pazove. Poštovani gledalci, u narednim minutima o prirodnoj kozmetici, nešto što možete i sami da napravite, ali će nam pre svega Tanja Čopa, diplomirani kozmetičar, pomoći u izboru i predložiti koju kozmetiku da koristimo. Tanja, dobro mi došli. Dobar dan, Branko. Hvala na pozivu. Dolazite mi iz Beograda i evo, rekao sam da ste diplomirani kozmetičar. Doneli ste nam nešto od vaših proizvoda. Evo, recite nam šta sve ovdje lepo imamo. Tu svašta nešto ima. Donela sam i kreme za negu lica, za negu tela, pilinge, losione, sapune. Sve to ovo ste sve vi sami napravili. Sve tako? Sam sama napravila. I sve ovo možemo da kupimo u našoj zemlji, ili tako? Da, može. U našim prodavnicama zdrave. Može. Jel samo u prodavnicama zdrave hrane? Ne, mogu, kod mene se naručuje. Ako za sad ide kod mene samo. Dobro, dobro. To su sve prirodni preparati na bazi suubinih eteričnih ulja, osnova svih preparata. Da li ove smese, to isto možemo negdje da kupimo? Da, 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 da. Na doza, mislim. Što se tiče sastojaka, sastojci mogu da se nađu u prodavnicama zdrave hrane, apotekama. Ne moramo svakako ništa da naručimo iz inostranstva. Tačno, svako ko želi da napravi, može da kupi biljna ulja eterična i da sam kući napravi sebi preparat, zavisno koji tip ili stanje kože ima. A na mojim radionicama mi o svemu tome učimo i sve polaznike naučim kako to mogu brzo, lako da naprave sami u kućnim uslovima, što za sebe i svoju porodicu, a imaju oni koji žele profesionalno da se bave isto izradom prirodne kozmetike, tako da sam njima na raspolaganju nakon završene radionice. Prvo je bitno da znamo kakav tip kože imamo. Važno je da znamo kakav tip kože imamo. Pa obično svi klijenti i kupci koji mi se javljaju, oni već negde sami znaju da prepoznaju. Inače, mi imamo 4 tipa kože, ono što smo učili i što znamo, što je knjiški. Znači, imamo mešovit tip kože, suv tip kože, masan tip kože, što se tiče i normalan tip kože. Što se tiče stanja, postoji osetljiva koža, postoji dehidrirana koža, dakle to su stanja kože.
Kada me nazovu i naruče kremu, ja najradije i najviše volim da radim baš po poručbini i napravim kremu baš za taj tip kože. Tako da znam tačno koja ulja biljna i koja eterična ulja trebam da, da upotrebim da napravim kremu baš za taj tip ili stanje kože. Ono što je važno kod prirodne kozmetike da se ne koriste nikakvi konzervansi, nikakve veštačke boje, veštački mirisi. Ono što ove kreme, odnosno miris u ovim kremama potiče od eteričnih ulja, one su sve na bazi butera ili karite maslaca, koji je obogaćen biljnim i eteričnim uljima, kao što sam već rekla, vitaminom E i propolisom. Ono što kremu čuva i konzervira su upravo eterična ulja i propolis. Dakle, sva eterična ulja na neki način konzervišu i čuvaju kremu, tako da prirodne kreme mogu da traju od 3 do 6 meseci, pa čak i na sobnoj temperaturi ne moraju da se čuvaju u frižderu. Pred nama su tropske vrućine, jako sunce, jest, šta nam predlažete? Postoje mnoga ulja sa zaštitnim faktorima, ja svakako preporučujem tu prirodnu negu i prirodnu zaštitu. Ja koristim ta sva ulja i za izradu kreme za sunčanje, ovo je sa faktorom 20, inače izrađujem i kremu sa faktorom 30. Koristim ta biljna ulja koja sadrže, sva ulja sadrže faktore, neka veće, neka manje, tako da moja preporuka je svakako ulje šargarepe, pšeničnih klica, kokosovo, maslinovo ulje, bademovo ulje, sva ta ulja mogu da se koriste kao zaštita od sunca. Može li to dakle, da se zaštiti može, od... Može u onom periodu do 12 sati i posle 4. Dakle, ovaj period od 12 do 4 ne može da vas zaštiti ništa. Ne može ništa da nas sačuva. Ne može da sačuva, ozon je oštećen, UV zračenje je jako, tako da svakako će da se naprave opekotine na površini kože ako se ne sačuvamo od sunčevih zraka u tom periodu. Ali posle 4 i do 12 svakako su nam dovoljna biljna ulja sa zaštitnim faktorima. Uvek možemo u ta biljna ulja da dodamo i malo eteričnog ulja lavande koje deluje protivupalno i to je jedino eterično ulje koje može i sme da se koristi kada su u pitanju preparati za sunčanje. Treba izbjegavati citrusna ulja jer su ona fotosetljiva, mogu da izazovu pigmentacije na koži, tako da se ne preporučuju nikako preko leta. A u nekim mesecima jesen, zima i rano proleće može, preko leta ne. To što zadržite, to je losion posle sunčanja. Imam i ovaj losion za telo sam napravila. 100% prirodna kosmetika. 100% prirodna. To su da piše. Ja se uvek, da, uvek se držim toga da na svoju kožu možete da stavite, odnosno na svoju kožu stavite samo ono što možete da pojedete. I tako ćete biti sigurni da ste joj pružili najzdraviju i najbolju negu i zaštitu. I to je vrlo logično kad mi sami razmislimo, zar ne? Ako neku kremu vi ne smete da pojedete ili biste možda dobili trovanje, onda svakako treba da se zapitamo, a kako onda smijem da je stavim na kožu? Jer i koža sve to upije i u roku od nekoliko minuta svi ti sastojci iz krema i drugih kozmetičkih preparata dospevaju u naš krvotok. Dakle, dokazano je da za godinu dana mi unesemo oko 2 kg toksina preko raznih kozmetičkih proizvoda u svoj organizam. Prema tome, a koža je naš najveći organ, prema tome trebamo da vodimo računa čime se negujemo i kako. Ovaj losion za telo, kao i ovaj losion posle sunčanja, su dvokomponentni. Napravljeni su od hidrolata, ovde je hidrolat ruže, da, miriše na eterično ulje. Buter, ulje. Buter. Vrlo je bitno da pročitamo sastav. Mnogi od nas kada kupujemo preparate kozmetičke, mi nikad, skoro nikad ne čitamo sastav. Ili nas i ne zanima, ili ako i pročitamo, mi zapravo nemamo pojma šta tamo piše. Tamo su neki hemijski izrazi koji su nama potpuno nepoznati. Kada vi kupite ovaj prirodan preparat, odnosno neki preparat iz nekog asortimana prirodne kozmetike, tamo treba da stoji sastav koji je vama potpuno jasan i jasno vam je šta tu piše. Ako tu piše bademov ulje, avokadov ulje, shea maslac ili karite maslac, eterično ulje lavande, čajevca, ruzmarina, vi onda vam je jasno i onda znate šta stavljate na svoju kožu. Nije vam sumnjivo. Sve ono što ne razumete, šta piše, na kraju krajeva uvek možemo da proverimo i ako ne znamo danas
Imamo internet svi, jel? Uvijek možemo da proverimo, uzmemo, otkucamo, pročitamo šta nam piše na preparat, otkucamo na internetu i vidimo koji su to ti sastojci koji su u tim preparatima, čemu oni služe, čemu doprinose i na koji kakav način neguju našu kožu. Htela sam samo da kažem za ove losione da su to dvokomponentni i da ja tu koristim i hidrolate. Dakle, pored ulja. Dakle, hidrolat, ovdje konkretno imam hidrolat ruže i bademovo i jojobino ulje. Ovaj preparat pre upotrebe treba obavezno promućkati jer je dvokomponentan, ali kad se promućka, onda se spoji ovaj vodeni sastojak sa uljanim sastojkom i pošto je napravljen u flašici koja ima sprej, vi kad ga naprskate, mogu da pokažem, kad naprskate, to je jedan, evo ovako, izađe kao mleko, dakle izgleda kao neko mleko za telo, razmažete po koži, zaboravila sam da kažem, tu ima eteričnog ulja ilang ilang i svi ti mirisi jako, jako su lepi, prirodni, a pored mirisa koža vam dobija sve ono što je potrebno i hidrataciju zbog vodenog sastojka, odnosno hidrolata i negu i zbog ulja, dakle ulja i neguju i hrane košu. Zato što su ulja bogata nezasićenim masnim kiselinama, vitaminima i mineralima i pružaju koži baš ono što je neophodno da bi bila zdrava i lepa. Dakle, moja preporuka je svima da je uvek bolje koristiti bilo koje biljno ulje, a maslinovo ulje na kraju krajeva možemo naći i u bilo kojoj prodavnici danas. I maslinovim uljem možemo da negujemo svoju kožu i mnogo je bolje i zdravije nego bilo koji preparat koji je pun hemikalija ili na kome mi kad pročitamo nemamo pojma šta piše, odnosno od kojih sastojaka je napravljen. Gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu, internet stranicu, da se raspitaju o radionicama, da dođu. Jeste, na radionicama, to sam već spomenula. Znači, učim sve polaznike da sami prave, dobijaju praktikum koji sam napisala, holistički pristup lepoti i zdravlju, tu dobiju sve recepture i savete kako da neguju kožu, zavisno od tipa kože koje imaju. Sve što naprave na radionici nose sa sobom i tu pravimo i losione i sapune i kreme. Mogu da se informišu, dakle, na moje stranici je Oriša 100% prirodna kozmetika, na mom sajtu, telefon isto imam i na sajtu i na stranici, tako da uvijek mogu da me kontaktiraju i putem telefona. Dajte nam jedan savjet, recimo, za kremu za ruke, recimo, da napravimo sami, kako možemo da napravimo vaš savjet. Da. Koji su sastojci? Evo, mogu da kažem ono što ja koristim. Recimo, kremu za ruke, kad pravimo, ili stavimo... Ili imamo ovdje negde? Nisam ponela dobro, kremu za ruke. Dobro, ali recimo može... Imam, da. Imam je u ponudi. Kada pravimo kremu za ruke, stavimo shea maslac, odmerimo dakle sve te sastojke, stavimo bademovo ulje, maslinovo ulje, sve to lepo umutimo mikserom. Može to da se muti ručno, ali je mnogo lakše i brže i efikasnije na kraju krajeva i mnogo se bolje sastojci spoje kada to radimo mikserom, umutimo mikserom da bi krema bila hidrantna i da bi je koža lakše upila, dodamo hidrolat, dakle vodeni sastojak, hidrolat ili destilovanu vodu, sve to lepo ponovo... Nikako vodu sa česme? Ne vodu sa česme, sve to ponovo umutimo i dodamo eterična ulja. Dakle, dodamo eterično ulje, zavisi sad od mirisa, možemo dodati i lavandu, i ruzmarin, i ilang ilang, kome šta prija, po želji. Mnogima i ne prijaju mnogo baš ti miris eteričnih ulja, pa kad mi naručuju, onda imaju neke zahteve svoje, prosto nemojte da mi ubacite to ulje, ne sviđa mi se taj miris, ubacite mi neko drugo ulje, tako da ja tu izlazim u susret svim kupcima i klijentima bez problema. Koju kremu dakle, najviše traže? Dakle, to je to. Ima neku kremu koju najviše vole, recimo koju vi napravite? Ono što je najtraženije su kreme za lice i sada, pošto je leto, dosta velika potražnja kremom za sunčanje i ove za losionima. Ove losione sam skoro sam napravila, nisam ih imala do skoro u ponudi, skoro sam napravila, tako da evo baš ovaj fin odziv imam što se tiče njih. Peeling za telo isto jako dobro, to je morska so sa biljnim uljima, tu dobijate 2 u 1, dakle kad si spilingujete ovim peelingom, onda nakon toga ne morate da nanosite na kožu nikakva ulja ili mlijeka za negu, jer vam ostane sloj ulja na koži iz peelinga, samo se obrišete peškirom i koža je iznegovana i dobila sve što je potrebno, pored toga dobila je peeling, čak može da se koristi kao mirišljava so za kupanje za one koji vole da se banjaju, da pune kadu i da uživaju
da se relaksiraju. Ovo je sa lavandom i on je baš relaksirajući. Inače imam još jedan u ponudi, to su, on je sa citrusima i on više deluje stimulativno, jer mirisi citrusa deluju stimulativno, a lavanda deluje umirujući, relaksirajući. Tanja, hvala lepo što ste bila moja gošća. Hvala puno. Prijatelji vam, naše emisije vas pozdravljaju. Hvala. Vrlo je bitno da pročitamo sastav i da, tako reći, ovo možemo i da pojedemo. Tako a reći, da nam ne bude ništa. I da vam ne bude ništa. Hvala tako lepo. Je. Hvala, Branko. Gledate Ritam grada. Naše 171. druženje polako privodimo kraju. Gledamo se za 7 dana u isto vreme na istom mestu. Do tada pratite nas u repriznim terminima i putem društvenih mreža. Hvala vam na pažnji, hvala prijateljima emisije. Do gledanja za 7 dana. Poštovani gledalci, dobrodošli na naše 171. druženje. U večerašnjoj emisiji o fraktalnom crtanju, prirodnoj muzici... Dobrodošli. Vreme je da počne. Prekini! Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.